Nahlada, pička, piše, materna bolestna. Mati, sad da bolestna. Jesam, šta da radim? Mislim, majke mi da bolestna. Dobro, mi ću nestaj mi nam ukojiti. Žena snage da vas, majke mi žena snage. Dobro, neću više šta radim. 5000 puta, da ti govoriš uvijek dobro. Žena snage, majke mi žena. Dobro, šta da radim sad? Pa ne znam da što goći, vješaj se, žena snage. 100 puta sam stao iza tebe, 100 puta smo slagali. Nisam ti slagala. Znaš što je bilo, sinoć? Rekao sam puta, šta ti god on kaže, ko sam rekao Jovani, evo Jovana, prećutala jednu, 3 sata prećutala i evo, pomirili se. Ne, da jedno čutiš, da ne konti, šta god kaže ti čuti, šta god da ti kaže ti čuti. A ne ti odmah čeka samo s nekom, jebo ću ti mater, ustaj se tu, alo, djevojko, što se ovdje radi? Ne razumijete ušte. Ne razumijem. Šta god da ti kaže, ako ti do njega stalo, šta god da ti kaže, ti u tom onda čutiš. Onda će onda vidjeti da ti, da ga u nekim stvarima poštiš ovako, šta ti god. Možda ti on kaže namerom, možda to namer zajebao, da ih hoće žena. I ti ko vrana odmah. Pa to i radi. Pa što to radiš? On to radi. Pa ja kažem, pa nek on radi, nemoj ti da radiš. Čutiš. Znaš što je bilo sinoć? Ja došla... Pa hoću ti kao... Šta je gledaš čorp? Šta će da bude kod vas? Prije nego gledaš čorp? Pa da, eto ti. Šta? Onda se svađate, pljujete, štipate, pa nekaj spavate zajedno. Pa izgleda naš odnos dobro samo kad spavamo zajedno. Pa ne znam se. Ja se... Bolesnik. Ja se u vaš odnos ne miješam. Došao Stinović Srajskog da njega vidim. On viče naš čorbu. Pa neko mu je to rekao. Ma bo, nije, nego on se istripao, Mišel stava pored čorbe. I ja kažem, Mišel, ajde reci, brate, mili. I on kao da, kao, stvarno nije bilo ništa. Prebutala, bre. Ajde, bre, šta treba sad da mu prođe? Sad ja ovako pogledam i šta sad? Šta sam, nakapiram? Ne radim ništa namerno da ja sad kao potenciram. Ovde sam ga pogledala juče, posle svega. Neki dan gledala... Pa neki dan. Ali sinoć nije tako bilo. Pričamo za situaciju od sinoć. Od kad je rekao da mu smetio neke stvari, ja se trudim da ih korigujem. Ajde, neki dan zgovorila da nisam nemoj. Ja sam rekao da mu se susretno pogleda, ali nije ništa u nekoj nameri. Pa je rekao čovor, pa ga pogledam ko što pogledam tebe, taru... Ja slušam šta kažeš ti, šta kaže Čorba i šta kaže Jenjuš. Ja slušam vas sve to što priča. Pa ja ti rekao Čorba, dečko, da ja sam pogledala, da nam se susretno pogledi, a rekao je baš je uporedio. Kaže, ko što pogleda svakog drugog za drugara. To rekao tebi. A neko je rekao nešto drugo. Pa neko je nešto treći. Tako da znaš, pa neće onda pravi problem. Čemo u sebe tu dolazi od tije problema. Da ga gledaš. Što on radi s Aleksandrom? Sinoć, si video? Ja opet ti drugo. Ako želiš da neko što pomogne, ako misliš da ćeš nešto uraditi zato što podaš isto kao tvoj partner, te reći inat, što Jovana radila se, nisam nešto uradila. Ništa. Ali ništa. Samo ćete svađati. I na kraju će neko tu da spuca u glavu i to je cijela priča. Treću tiš nekad nešto, budiš malo mudrija, pametnija. Usanje skudaš, prošetaš, pa niš kako će da traži. On vidio je može s tobom šprda, pa nešto će boli ga kurac. A onda kad ga gremo, onda sam bolesnica, psihopata. A ne treba ga gremo, pa normalno da si psihopata. Grebeš čoveka. Da, zašto iz bes. Znači nije da grebeš, pa možda... Ja znam da ga to najviše iznervira. Ti možda budeš sa njim ili da ga ostaviš. A da ga grebeš je bolest. Čekaj sekundu. Ispratim što se dešava. Ja... Napuštam se kuća. Ja Miću njega volim, ali... Baje, ja te slušam ti je godine. Ja sam pričala s njim sa Aleksandrom Redskom ostaru sve vrijeme. Ispredala si ih i tada ispoštuje mi Đuska. Ja sam tebe rekao se. I poslušala sam te, ispucala sam o te, popričala smo i sve. Ja sam te rekao kao drugu, kao prijatelju, kao nekom koji mogu biti otac. Rekao sam ti... Sinoć sam tela da ga zagradim, da popričam u kraju i sve. Ali ti, ljubav, ne želiš ništa.
Ti želiš da čovjek s tobom, da čovjeka pošlaš kod ti prijatelja, da saštaš prijatelja, da uzadiš neke stvari što... Što ti prijatelj kaže, ne ti što što... A dobro, čekaj, misliš da je u redu da si on u nekim situacijama tako ponaša sad? Ja opet, znači, ti slušla se ti se pričala? Znam, ako se on ponaša, ne moram i ja tako isto. Znači, ne trebaš ti se ponašaš tako. On se ponaša za sebe, ti za sebe. Ako je on konj, zašto si ti kobila objasnila? Onda budete konji kobila, nego ne žalite. Što žalite objasniti? Kon kaže, gledaš ono, a ti ne gledaš reći, hvala, to ti misliš, prijatno dođe, samo odiš, ne se želiš, prijatno dođe, ne reći. Tako, a ne, koga ti gledaš? Šta će onda si potvrdila da se gledala? Ako je tebi odgovor, a šta on radi s Aleksandrom, pa znači da ti gledaš se. I onda on opravdava svoj mudrost s Aleksandrom zato što ti gledaš. E to je suština problema. Hvala lijepa, ne gledam nikoga, ti ako vidiš da gledam, sad nastavi ti da gledaš, a ja izaš napred. A moraš da budeš u tome strpljiva, ne da budeš ko bude letna, kako poslije 5 minuta. Mi spavamo, pričamo, sve super, i on u jednom trenutku kaže, jao, šta si ti meni uradio, evo, s kim si bila, kao preko čega sam ja prešao. Jednu ti izgledaš, ja se nijem da pričam, ali ja nema snage. Dobro, neću još, evo, smirit ću se. Zato ti upropašti sve, još ovaj put sa njim da pričaš, već majke. Dobro, Miću. Ja snage, ja majke. Dobro, Miću, izvini, što da radim, nisam normalna. Jebot. Kažem ti gledu puta, ti kažem... Upravo si, znam, bre, nije namjerno, vidiš da sam prsla, Miću. Pusti ga. Pusti ga, on se polira, polira sebe, polira. Što je da odmah sad ovo krenu? Hoće odmah. Ljudi, barem 100 malo da ste stvarno... Vidiš ti šta? Manje. Vidiš ti šta on radi. Pusti ga. Ja, bolestice, pusti čoveka više. Dolazi čovek, jedno te. Reći su pošli karta. Što zderaš? Pusti ga. Nominacije, barem 100 da su samo... Pusti ga. Ovako će da sedi čovek i da se gledamo. Sviješa.